Ajde, predstavljeno se. Ja sam Benjamin Vučaj, dolazim iz Varaždina i studiram u Beogradu medicinu. Bravo, Benjamine, a reci mi, ne izgledaš mi sad kao da trenutno studiraš medicinu, niti da to što radiš ima bilo kakve veze sa medicinom? Pa, sam u zadnje vreme poludio od fakulteta. Jel da? Malo si prerastao te godine kad se deca ljuju na ljuljašci, pa mi objasni šta je to na tebi i šta ti to u stvari radiš, odnosno zašto se spremaš? Ovo je sigurnosni pas koji me čuva da budem lijepio za svog instruktora prilikom skoka. Prilikom skoka? Da. Sa ovog drveta? Iz aviona. Iz aviona? Da, da, da. Ti ćeš da skočiš danas iz aviona? Za rođendan. Za rođendan. Sutra mi je rođendan pa mi je ovo rođendanski poklon. Pa mogu da ti kažem da bolji rođendanski poklon nisi mogao dobiješ. Znaš li možda s koje visine ćemo skačemo? 3000 ili 3500. 3000 metara, tako je. Jesu ti možda rekli kojom brzinom ćeš da propadaš? Pa 190 do 200 km na sat, bravo. Meni to zvuči i visoko i brzo. Isto. I tebi isto zvuči. Reci mi, očekivanja? Da će biti ludo i nezaboravno. I da svi moraju probati. Ludo i nezaboravno, to sigurno. A utiske sa nama ćeš da podeliš nakon prizemljenja. Može. Još jednu stvar da te pitam, odakle uopšte ideja? Mislim, kako si došao na ideju da uradiš ovako jednu stvar? Pa iskreno nemam pojma. Nemaš pojma? Trebalo mi da se vratim u život, a prijatelj mi je rekao da je ovo najbolji način. Jednog jutra si se probudio i rekao si danas bi mogao da skačem iz aviona. Zapravo da, probudio sam se, nešto me držalo, da skočim ovo ono i tako, na ideju. Okej, danas je dan kada se snovi ostvaruju. Vidimo se malo kasnije. Can you feel the wind?
Ajmo, prve reči nakon prizemljenja. Nemam reči. Ovo se ne da opisati. Ostao si bez reči. Ovo se ne da opisati. Znači, ovaj doživljaj se ne da opisati, samo se treba doživjeti. Ovo se treba doživjeti. Evo, ruke, majstore. Hvala što ste me spasili.